Mi smo samo slavili dan Republike kada je Čale Dragan Gagi dolazio preobučenog generala Pakovljevića Pinkija. Dobro, sad je to u ruci. Jedna mala devojčica bila je tako dobra ove godine. Komunjanski da nam razjedone njoj. Poklon na prezent. Prezent for my bike. Šta je ovo, majke? Ti si najzad odustao, meni se čini, ovo je strašno. Ne, to nije to što ti misliš da je, mala. Ovo ti je najnovije generacije nemački masažer. Verujem. Si trošio pare, a rekla sam ti da moramo da štedim. Ma nisam me trošio, uzeo Jovice ispoj s kamiona, on pokopio s autoputa, platio 10 evra. Samo... I rekao mi da je u Nemačkoj na rasprodaj košta 700. Ma daj, ma, ti se tu priču.